Evo, dragi prijatelji, ujutru kad ustanem, obično ovako malo se izležavam, proveravam vesti na internetu, pošto nemam televizor, ne gledam televiziju, nego na internetu se informišem i proveravam mailove. Evo, stigao mi jedan vrlo zanimljiv mail, koji nosi naslov Ultra debilana u Rusiji. Znači, ultra debilana u Rusiji. Znači, čuli ste za debilane, za janičarske kampove i za ultra debilane. Znači, janičarski kampovi to su vrtići, debilane to su ove škole, a ultra debilana to je fakultet. E sad vi možda mislite ove naše ultra debilane, ovi goveđi fakulteti da su crna pogibija, međutim to ste se prevarili. Sad ćete vidite kako izgleda u Rusiji, da vidite tamo šta se radi u Nevadi, nije u Nevadi nego u Rusiji. I javio mi se jedan prijatelj, on je Makedonac, znači priča drevnim makedonskim jezikom kojim su pričali Adam i Eva, znači nije istina da su Adam i Eva pričali srpski, to lažu ovi srpski istoričari, znači Adam i Eva su pričali makedonski. Sad ću da vam pročitam njegovo pismo, malo ću da vam prevodim, pošto ja znam makedonski. Da čujete šta se radi u ultradebilani u Rusiji. Tako da kod nas je super. Tekst počinje. Pozdrav, doktore Petrović. Hoću da podelim sa vama jednu vrlo zanimljivu poruku koju sam dobio od jedne drugarice. Inače, ona studira u jedna velika ultradebilana u Rusiji, koja se zove, sad neću da kažem kako se zove, u pitanju medicinska ultradebilana ili medicinski fakultet. Ona je napustila Makedoniju zato što je mislila da ne može da se dobro obrazova, po znacima navoda, da se dobro obrazova ili obrazuje, u našoj zemlji. Ne može u Makedoniji da se dobro obrazuješ. Ne možeš, moraš da ideš u inostranstvo. U Makedoniji ne valjaju fakulteti. I da ne može da bude uspešno. Ne možeš da budeš uspešno u Makedoniji, u Srbiji. Moraš da ideš negde u inostranstvo da završiš. Ali ispalo je da se stvari vrlo iskomplicirali. Sada sledi poruka iz drugarice. Ili od drugarice na srpskom, ali na makedonskom, poruka iz drugarice. Znači, iz drugarice ne govori demon, nego ona priča, mučenica, šta je snašla. Slušajte šta kaže ova drugarica. Kada sam ušla u ovaj fakultet, prva stvar što sam naučila bilo je da 50% od studenti su izbačeni iz nekih glupih razloga. Nisu glupi razlozi, nego prave probleme, brate, tamo je red, disciplina. Moguće da je tamo dekan, ovaj moj prijatelj, doktor Stojanović, oftalmolog, gde on dođe, tu je red, brate. Nema tu za frkancije, razumeš, on ih sve postroji. Pozdrav za Stojanovića, britku sablju, brate. Stojanoviću, kidaj ove neradnike, razumeš, svi mirno da stoje, brate. Kaže, to je tačno, u prvih 2 meseca mojoj generaciji su bili izbačeni mnogi ljudi koji nisu bili loši studenti. Nisu bili loši, puše, piju, drogiraju se, glupiraju se. Kako bi ja preživela, da ne budem izbačena iz fakultet, učila sam medicinu 24/7 svaki dan, znači 24 sata dnevno, tokom svih 7 dana u sedmici učila 2 meseca. O, majstore, naučiš struku, da budeš stručnjak. Nisam spavala i smršala sam 8 kilograma iz stresa. Od stresa je smršala 8 kilograma. Sad si se malo dodesila da budeš šlang, razumeš? Se muškarci okreću za to na ulici, razumeš, kažu, vidi kakva ženska. Imala sam probleme sa menstruacijom, od veliki stres. Šta će ti menstruacija? Tako nećeš da rađeš bitne karijere, razumeš, sad završiš fakultet, posle magistarski, doktorski, posle budeš profesor na fakultetu, akademik, nobelovac i ideš u dubove. 2 metra pod zemlju. Imala sam probleme sa menstruacijom od veliki stres. Imala sam bubuljice na kožu, zato što se nisam zdravo hranila, nisam znala gde se nalazim i šta da radim. Imaš kreme u apoteci na bazi kortikosteroida, tu se namažeš i nema bubuljice, bat. Kortikosteroidi, to su pravi lekovi, bat. Nisi informisan, ali dobro, tek si počela da studiraš medicinu, naučit ćeš polako, ima vremena za tebe.
Nisam znala gde se nalazim i šta da radim. Mislila da je na Marsu. Živjela sam na kafu i energetske pijaloke. Znači, na energetskim pićima i na kafi. To je sve trajalo oko 2 meseca. Znači, ono, horor film, a možda i gore od horor film. Brate, tu da ima disciplina, vama je to horor. Se malo dovodiš u red. Te roditelji nisu vaspitavali da budeš disciplina, sad dođeš ovde, ultra debilanu tamo, te dovede u red, brate. Profesori su krajno iskompleksirani likovi, nema ni jedan normalan. Brate, nema, ti si normalna, a oni svi ne valjaju, Znači, ceo svet ne valja, samo si ti dobar. Pa daj, brate. Mnogih od budućih doktora su narkomane. Mnogi od budućih doktora su narkomane, misli na studente. Pa zato ih ovi izbacaju, brate. Možeš da završiš ako si nenormalan i narkom, moraš da budeš pristojan, fin, kulturan. Sutra postaneš predsjednik Svetske zdravstvene organizacije. Ali desilo se nešto strašno što me nateralo da se opustim i da živim normalno. I sad ovo. Jedan student, 20 godina, bio je izbačen iz fakulteta i nakon toga on je skočio sa 11. sprat studentskog doma i se samoubio. Skočio sa 11. sprata i samoubio se. A viš da su ga izbacili, bio nenormalan, brate, skače sa 11. sprata. Zamisli da je skočio s 15. sprata. Znači, s 11. sprata još i može se preživjeti. Ubio se. Bio dijabola, brate, zato su ga izbacili, videli su da pravi probleme, teo tamo da uđe s kalašnjikovim na fakultet i ovi ga izbacili, brate. I ovaj posle sebe rokne. Mi smo svi videli kako on leži mrtav na zemlju. Evo sad, ovo kad čita moj jedan komšija, on kaže bolje što je skočio nego da je nastavio da studira. Ja se tu ne bi složio. Treba da završi do kraja, samo malo da je stisnuo zube, razumeš, disciplina, brate. Ovaj moj komšija nema pojma, brate, samo bleji, razumeš. Mi smo svi videli kako on leži mrtav na zemlju. Osetili smo miris smrti. Nakon toga, ja sam se totalno vratila u normalu. Da spavam kao svaki normalan čovek, da jedem kako što treba i da radim sportove. To, bata, na sportove, da ideš da budeš svetski prvak. Razumeš, u nekim biatlonu ili... Možda bi mogla da treniraš skok sa motkom. To je jedan fenomenalan sport, skok sa motkom. Uzmeš motku, zaletiš se. Samo pazi da te motka ne pade na leđa, da razumeš se povrediš. Skačeš s motkom. Da se baviš sa sportovima. Bio si u pravo kad si mi rekao da ne idem u ultra debilanu. Ovo je poruka iz drugarice, prevodio sam koliko sam znao. Sve što vi pričate je ne 100%, nego 1000% istine. Ja pričam, ali nema kome, brate, već ko sluša, sve pametni, stručnjaci, filozofi. Razumiješ? Ja džabe pričam. Moraš da se školuješ, brate, ideš u školu, brate. Znači, prvo preškolsko, pa vrtić, pa osnovna škola i sve petice da imaš. Pa onda srednja škola i onda fakultet. I onda budeš asistent na fakultetu, docent, razumeš? Vanredni profesor, redovni profesor, akademik, Nobelovac. Razumeš? Tu se zakuca. I posle ako može ministar u nekoj vladi, razumeš, onda budeš ministar. Ministar za nauku. Ministar za nauku i obrazovanje. Evo, dragi prijatelji, vidite šta se radi u Nevadi, tako da u nas je superiška, tako da spremajte se, evo sad približava se 6. mesec jun, znači bit će prijemni ispiti, studentski domovi, diskoteke, žurke, provod, koncerti, tako da, eto, samo sam teo da vam pročitam ovaj fenomenalni e-mail koji me baš ohrabrio. To je bilo sve za ovaj put. Pozdravljao se Jura Stublić i grupa Film. Vidimo se.